E, mogu sutra naletiti. Bajram je. Ivana. Karim, drago. Drago mi je. A što ti nemaš devojku? Evo, ja ću lično preuzeti odgovornost na sudnjem danu za sve što smo uradili. Je li pošteno to? Planini Karime, onda imaju i bombi i mina. Dva kalašnika, realno nama to ne treba, a dobra je lova. I ko bi to kupio? Dobro na dvojice. Ja nisam terorista. Šta je ovo? Drug ti muri, a ti mu karaš treba. Ja sam kriv! Ja sam zajebao!